Tako malo s muzikom. Da, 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 da bude dinamično. A za naredni sport koji predstavljamo je potrebna mirna ruka i preciznost. Mirna ruka, da nije streljaštvo? Nije streljaštvo, ali je pikado, nešto slično. Kao uvodno streljaštvo. Ja pitam. Uvodno streljaštvo. Dakle, ako želiš da postaneš član pikado kluba Mamut u Kikindi, znači, samo polako, mirna ruka i da budeš precizan. Ali Bane će ti reći više detalja. Koji Bane? Bane je sportski producent ili... A ne, Bane je sportski producent je za ono drugo. Za ono drugo, ali za streljaštvo, za streljaštvo, a Bane u Grinujski kinde je za pikado. Izvinja se, ja sam to malo sad permutao. Šalimo se opet i dalje. Bane, dobro jutro. Evo, slušamo, napravili smo neku malu vertiru za tvoje uključenje i pikado klub Mamuti. Koliko Kikinđana okuplja, koliko se okuplja ovom pikado klubu i da li si ti možda jedan od članova tog pikado kluba ili samo rekreativac? Nisam još uvek ni član pikado kluba, nisam ni rekreativac, što ne znači da neću biti, imajući u vidu da je sve više onih koji žele da se bave ovim divnim sportom. Zato smo mi danas ovde, dakle, u jednom podrumu, u prostorijama gde je pre otprilike godinu dana osnovan pikado klub Mamuti u Kikindi. 20 članova okupljate koji se ovime zaista ozbiljno bave, još toliki broj i rekreativaca. Na ovu temu razgovaramo sa Predragom Vizijem, jednim od članova pikado kluba. Predraže, zaista lepa stvar da Kikinda ima pikado klub. Zašto da ne? Pogotovo što nosite ime Mamuti, na taj način predstavite grad na najlepši mogući način i brend grada. Ono što me za početak zanima, razgovor jeste sa kojim ciljem ste se prvenstveno osnovali, kada ste se osnovali, kako tu stvari stoje? Dobar dan. Prvenstveno sa ciljem nekih sred nas, ljubitelja pikada, da namestimo jednu zajednicu gde ćemo stvoriti uslove za treninge, druženja, dalja takmičenja i sve ostalo nešto što ide uz celu ovu priču, a priča je vrlo korektna i dobra. Jeste, da, ovde je zaista i dobra atmosfera, vidimo, e sad ono što mene zanima, verujem i gledaoce, ali postoji neko, da li ste vi već za ovih godinu dana, koliko ste nalazite, koliko postojite, da li ste u nekom sportskom sistemu, takmičarskom sistemu, kako tu stvari stoje? Da, naravno, naravno da postoje, mi smo u samom startu, pri samom osnivanju, znači postavili sebi neke ciljeve koje, eto sad polako ostvarujemo, idemo korak po korak, ali napredujemo. Trenutno igramo državno prvenstvo Srbije, igramo VDF, svetsko prvenstvo, svetsku pikado federaciju, znači kupove. I pored toga, znači, igramo i međusobno turnire između klubova u Srbiji i bavimo se humanitarnim radom, gde sam ja baš mnogo zadovoljan. Dali ste mi šlagvort, dakle malo da pojasnimo samo gledaocima, a i da najavimo ono što vas očekuje. Ovo neće biti prvi put da ćete organizovati jednu humanitarnu sportsku manifestaciju. Ne, nije prvi put. Mi smo organizovali već jedan humanitarni turnir. Prošle nedelje drugi humanitarni turnir u Bečeju smo organizovali, gde nam se u toj akciji priključio pikado klub Bečej i ovim putem im se zahvaljujem, svaka im čast. I sledeće nedelje pravimo još jedan humanitarni turnir, znači to su turniri namenjeni za teško obolelu decu, znači kojima trebaju neka finansijska sredstva da se obezbede za dalje lečenje ili rehabilitaciju i trudimo se i nastavit ćemo i dalje u tom pravcu i super, eto, to nas održava. Predraže, ono što mene zanima, evo ovde smo u vašem klubu, vidimo tu i članove vaše kluba uživaju i bavići se onim divnim i hobijem i sportom koji obožavaju. Zašto je dobro baviti se pikadom? Šta iziskuje ovaj sport? Pretpostavljam da nije to tek tako samo gledati i stajati na startnoj poziciji i gađati. Pretpostavljam da tu iziskuje mnogo nekih drugih dodatnih stvari. Jasno, znači, pikado kao i svaki drugi sport, znači, prvenstveno treba da se bavimo sportom i pikado sam kao pikado, znači, iziskuje jednu motoriku, iziskuje jednu stabilnost, sad ne znam sad kako to da nazovem, ali treba biti stamen u svakom slučaju. Stamen i stabilan. I treće što je jako bitno u pikado igri je matematika.
matematika, znači koji je jedno 30% znači igre gde moraš da pratiš rezultat, moraš da organizuješ završnicu i moraš uvek u glavi da imaš znači 3 4 5 do 10 kombinacija, znači s kojima ćeš da završavaš i što pre znači da pobediš, eto, to je to. Želimo puno pobeda, hvala vam puno na izdvojeno vremenu što ste nam dozvolili da bar eto delić atmosfere prenesemo. Ja sam obećao i naravno onima koji treba, tako da kad smo već u Pikado klubu, hajde onda i da završimo ovo uključenje na sjajan način, dakle da se oprobam u ovom sjajnom sportu, a svi su dobrodošli u Pikado klub Mamuti i šaljemo lep pozdrav.